E pa ne znam ljudi odakle da počnem sa ovim videom. Kao prvo dobrodošli na ovaj kanal i dobrodošli u ovaj naš novi video. Prvo smo mislili da ne prikazujemo ovo zato što je ovo kao neka reklama, a ovo je nama besplatna reklama, znači mi samo koliko da se zna, mi za ovo ne dobijemo ni jedan dinar. Tako da sam ja ipak odlučila da pokazujem. Radi se o ovoj koselici za travu od Gardene. Mi smo se ovaj put odlučili za Gardenu i ovo je, moram da kažem, da je ovo naša prva koselica. Normalno kosim ja travu, pošto suprug radi i verovali ili ne, ja kosim ponekad travu i do 3 puta nedeljno. I to mi oduzima otprilike sat i po vremena. Tako da sam počela nekako da se umorim oko toga, da kukam, da eto, ne mogu više i suprug je rešio da mi kupi koselicu za travu. I otišli smo da kupimo koselicu i naišli smo na ovu od Gardene. Dugo vremena smo razmišljali koju marku da uzmemo i eto, rešili smo od Gardene. Reći ću vam malo kasnije kako možete da se cinkarite i ovdje u Švajcarskoj, odnosno ne znam kako to da se izrazim, ali kako možete da kupite koselicu iz prodavnice novu na malo jeftiniji način. Znači, možete da se cinkarite i u prodavnicu ovdje, što pre ovo nije bilo. Kupili smo ovu koselicu, vidjeli ste, napisala sam ovaj artikl numar, broj artikala, znači zapamtite ovaj artikl, zato što vidjet ćete do samog kraja o čemu se radi. Sve smo mi postavili, to sve je suprug radio, znači po knjizi kako je pisalo, ne treba tu ne znam šta koliko. Jedino ovi kablovi mogu da se naprave, da se stave i u zemlju, a može i na zemlju od ozgo da se stavi. Ne treba pola metra. Tako da pogledajte ovaj video i vidjet ćete koliko smo se bili razočarali ili koliko smo srećni što smo kupili ovu mašinu. Mašina je koštala oko 800 franaka u prodavnici. Mi smo ovu mašinu kupili odavde iz Hornbacha, znači u Hornbach, i tamo smo naišli na ovu mašinu, međutim, ako želite malo jeftinije, šta je važno ovdje u Švajcarskoj, je to nešto novo, znači idete u Google, pronađete online, znači to što želite da kupite, pronađete to online za mnogo jeftinije pare, ili za jeftinije pare, ili još više na sniženju. Ali u čemu je tu fora? Znači, mora da bude isti broj ovog artikala. Znači, isti broj. Ne može da bude drugi broj. Može da bude, recimo, da ne bude, nije samo Gardena u pitanju, nego mora da bude Gardena, isto ovo Silenci, ali isto Life, ali artikl numar da bude isti. Iako je na online-u, recimo, 50 franaka ili 100 franaka jeftinije, vi to možete da u prodavnicu da pokažete to da je online, da ste vi pronašli jeftinije i oni će vama za tu istu cenu, pa čak ćete da dobijete još iz prodavnice još 10% jeftinije. Znači, to je nešto sad novo, ko živi u Švajcarskoj, trebalo bi to da znate, znači možete na taj način i u prodavnici da se cinkarite. Idemo na ovo sve i pogledajte i uživajte u ovom videu. Hvala na gledanju još jednog ovog našeg videa. Ćao! 30 cm. Sljedeće udruženje. 32. 30.
Peticu gore skroz. Tri sekunde ga držim. Da se piše tu. Please warte. Error. Error. English. Parki. Čini mi se da je pisalo jezik. Deutsche Sprache. Znači, treba stavljaš da ga programiraš, da staviš sad, da staviš vreme, da staviš koliko kvadrati, prahe, jezik, znači sve može tu da se radi. Vreme. I koliko puta da... Vreme, koliko... Koliko puta da ti ide nedeljno ili šta? Da ide noću. Aha, neka nije dobro kao noću, mora da budeš kao bolje tu. Od 8. Ne bre, stavi ga u 7, tako. Uveče da ga staviš. Da, uveče se bolje stavlja. Zbog trave. I kad kosite travom, bolje uveče, nikad preko dana. I ono na peticu, ovo je koliko je visina košenja. Znači prvi put mora da se stavi na peticu, na skroz gore. I onda ćemo da vidimo koliko treba da se smanji. Ali eto ljudi, ceo dan se muvao oko ovog kabla. Treba okolo kablu da se stavi. To se stavlja tako 3 cm, videli ste malo pre, 30 cm od recimo od zida, od pločice, od, znači 30 cm mora da ima razmak između do ove ovde žice gde treba ovaj robot da ide. I to pravite ovako skroz, kroz celu baštu. Znači idete okolo sa tom žicom, opkolite tako reći baštu. I što je jako bitno, bitno je da gde ima malo udubljenja, kao što vidite ovde kod nas, gde ima malo udubljenja ili rupica, rupa neka mora, znači moralo bi da trebalo bi. Žica ide stvarno okolo bašte. Skroz, kroz celu baštu gde vi želite da evo. I ako se kultivira ili ako se ova grabulja prava, onda bi trebalo da pravite rupu i da je stavite unutra u zemlju, što mi ovaj put nismo napravili, nego smo je stavili onako, samo smo je stavili na zemlju i može i tako. Kad se grabulja ili kad se ona kultivira, trava može da se stavi malo na stranu ili vidjet ćemo o tom potom, ali eto ovako izgleda. Evo naše šljive padaju po dole. Znači skroz, skroz celu baštu. I onda smo našli ovdje, tu smo našli najbolji parklaz za nju, zato što je tu blizu struje, a kabel ovaj njegov od robota je mnogo kratak i trebalo bi da bude tu baš pored struje, znači da imate struju u blizini. I vidjet ćemo sad šta smo uradili, odnosno šta je moj suprug uradio. Ovaj kabel bi trebalo, evo, pored gdje ovaj kabel ide, da se kao robot vrati na njegov park plac. Stao ti jedan ovaj. Ovo ide, vidjeli ste, ovo ide ovako. I ovaj kabel uđe tu unutra i ulazi u zemlju. Šta sam naš? Šta si? Evo, ajmo malo hladno. E pa hvala ti. Aperol.
Tako mi radimo, eto, kad imamo slobodnog vremena, život u Vrlo veliko. Švajcarskoj, A to je celo kad slovo. smo na selu, moraš da radiš. Čekaj, bre. I živeli ljudi. Evo, i mene malo. Znam da nismo nikakvi sad, ali Katastrofa. katastrofa, puni smo. Gore Mada ti, kot, jako ja, ali ti si. Ljudi, mi čekamo već od juče da se ovaj puni. Jedva smo čekali da ga uključimo i kad ono ne puni se, pa se ne puni. A sad je vikend, piše ovde da je beraj, da je spremno, ali eto, ako možete da vidite, kako može da se upali ovo, da se vidi. Baterija ovde se ne puni. Tako da idemo sutra ponovo u prodavnicu da vidimo šta je s njim. Evo ljudi, naš robot, naša kosilica za travu stigla je u dnevnu sobu. Nije ona stigla, nego imali smo problem, kao što ste mogli da vidite. Ovo je druga kosilica, mi smo morali da vratimo, zato što je ona prva, isto od gardena, isto sve. 2 dana smo je čekali da se puni, probali smo svašta nešto i nije htela. Suprug je rekao da je odmah to baterija prazna i da nešto ne valja sa njom i on je čim je došao s posla, otišao i vratio je ljudi i stvarno mu vratili ovu kosilicu i dali mu novu. I sad smo je ostavili da se puni ovde u sobu i nećemo da je diramo dok se ne puni skroz i tek posle ide opet ponovo sve iznova. Znači, ceo program mora ponovo da se stavi. Dok ne postavite one kablove gde ona treba da ide, znači, prvo je uključite u struju, prvo što radite, uključite je u struju kako bi se baterija napunila. Ništa ne radite. Idemo. Novi početak, nova mašina. 3 sekunde, držiš, staviš kod. Staviš kod. Ok. Ok. Posle ide. Treba staviti kod. Posle ideš prahe, Posle, jezik, na koji jezik hoćeš? gde se nalaziš, u kojoj državi. Datum, 23. štima, vreme je 17:58. E pa ne znam. Otprilike isto. Da. Tu je to. 600, pusti ga tako. Ok. Sad ovde Ovo je za 750. Interval. Šta je to interval? Kako da seče i kada seče. A. Znači u 8 A u koje vreme? Ne ujutru nikako. Ujutru nije noću. Dobra, samo uveče. Evo sad po ovo vreme. Da vidim da loče. Ajde. Od 6 nadalje, 7 tu negde. Čak šta više u 7 je do super. Do 2 noću. Ne do 2. Pa sad će da počne. Hoću da... Od 6 do 3. Nemoj to! Posle možeš da ga štiluješ kako Pa hoćeš. daj odmah na A od manje, od 6 do 8 A sad je samo. 6 već. Do 9, Pa do ne 10. možeš, on ima interval, on toliko koliko kvadratura koliko si stavila. Aha, 600 kvadrati, okay. Znači njemu treba automatski toliko vremena. Okej, okay, ajde. Od 6 i 30, sad je 6 već. Dobro, ajde. Znači, mora da čekamo ponovo pola sata, šta Posle. Sad? Sad ok, pritisnemo. Joj, šta je ovo? Koji dan? A, Montag. Svaki drugi dan možeš da staviš. Šta je sad? To Montag? ćemo kasnije. Ok. Kod engibin opet. Što se sad isključio? Isključio se. Šta je sad? Opet se isključio. Isto, čovječ. Jel ti pun sad? I sad opet ponovo sve. Pa da. Dobro, pusti ga tako. A od 8 ujutru. A, možda je previše dugo. Opet.
jedan, ako je puno, on krene sad. Pazi noge. Dobro, neću se da poleti. Ajde vidimo šta sad. Opet prazan? Pa kako opet prazan, majko mu? Ono tamo zeleno svetlo ima. Treba da bude zeleno svetlo, kao da je sve okej. Okay.